Kako da znamo šta donosi noć, a šta dan? Hoćemo li biti tu ili negde daleko? Hoće li biti sve u redu? Da li smo spremni za ono što nas čeka? Ostavljamo li sve u sigurnim rukama? Da li smo učinili sve što smo mogli? Jedno je sigurno, kad nešto volimo, prirodno je i da brinemo. Dunav osiguranje, za vaše dobro.